Hvala na pitanju, još je meni dobro kako li je mrtvima tek. Jer ja ovako ko pijan kraj plota, ko bure po oranju, kotrljam se, živim. Ko zna kome ću sutra ukrasti lepinu, oteti kiflu, isprositi dinar, izmoljakati, čije ću gaće nase navući, ko zna čije ću tikve ukrašavati. Da su meni jedna koliba, jedan konj i jedan pas, ne bih se pitao kuda, kako, s kim, a ovako ja sam među ljudima. Da će Bog, bit će gore. Hvala na pitanju.